Фестивалски капури отворени на 19 годинке до држави екзит вошли перши да скелотисјачи људзе, а највекша хужва настала коло 22 годинке, еднаш чивителе пришли патриц највекши гвизди того вечара. На главни бини вчера вечер бул то британски електросостав Clean Bandit и популарна шпивачка Емили Санде, котра на полноци со спектакуларним огњометом урядово и отворела 15-ти екзит фестивал. На самим екзиту попривецејак 20 збинох були и 2 панел дискусии на тему безпечност младих, а тиж и вели штанди на котрих ше могло едуковац и подознавац хасновити информации за младих. Ja inače робим jak volonter, a predstavljajući njevodovu organizaciji, među ktorima i Balkan Ideja Novi Sad i velji išće organizaciji, ktorí uglavnom promovišu aktivnost mladih, mobilnost, rižni aktivnosti za mladih, promovišu toleranciju, ljudskih prava i tako. Nješka večer nas na glavni bini opčekuje nastup rock'n'roll grupi Motorhead, a posle njih britanski kantautor Tom Odell.